Svetski dan borbe protiv SIDE u kliničkom centru Vojvodine obeležava u duhu prevencije i promocije testiranja. Ove godine u Vojvodini je otkrilo čak 40 novih slučajeva ove infekcije, što je rekord. Lekari kažu da to ne znači da bolest ima više, već da se ljudi češće testiraju. U našoj zemlji negde oko 2000 pacijenata ima HIV infekciju i boluje od AIDS-a, ali e, slogan ove godine je podrazumevao testiraj se na HIV e, da i ti znaš, praktično je e, trebao da ukaže i na onu populaciju koja ne zna da ovu infekciju ima. Iz tih razloga i u ovoj bolesti e, preventivne mere i tekako imaju veliki značaj. HIV virus je srećom izuzetno neotporan u spojnoj sredini. Važno je znati zbog fame koja vlada o ovoj bolesti da zaraženi ovim virusom mogu normalno da rade i da se kreću među drugim ljudima bez bojazni da će nekoga zaraziti. Dominantan način prenošenja HIV infekcije jeste polni način prenošenja, dakle seksualni kontakt, bilo da se radi o homo ili heteroseksualnom kontaktu, može se preneti to je dominantan način i u svetu i kod nas. Zatim može sa majke na plod tokom trudnoće, zatim e, može prilikom transfuzije krvi i krvnih derivata, ali definitivno ne može se preneti nikakvim socijalnim kontaktom, dodirom, rukovanjem, poljupcem, preko pribora za jelo, preko toalet šolje, kupanja u bazenu bazenima, apsolutno virus veoma, veoma brzo propada u spoljnoj sredini. Nekada je ovo bila smrtonosna bolest, a danas se tretira kao virusna infekcija s kojoj se uz terapiju može živeti. Sa HIV virusom se danas pože potpuno normalan ljudski vek doživeti. Ima pacijenata i među našim pacijentima imao pacijente koji su preko 20 godina na terapiji. Apsolutno su stabilni i danas normalan ljudski vek može doživeti sa HIV infekcijom. HIV virusom se zaražava četiri puta više muškaraca nego žena terapija koju dobijaju pacijenti je za njih besplatna odnosno plaća je fond za zdravstveno osiguranje